Ovo što gledate je najčokoladniji preliveni kolač. Prelep kolač koji ćete sigurno obožavati i vi i vaša deca. Ostanite do kraja i pogledajte kako se sprema. U posudu za miksanje izlupat ćemo 5 jaja. Ne morate odvajati belanca od žumanca jer kad ih dobro izmiksate sa šećerom smesa ne pada. Znači potrebno nam je ukupno 5 jaja. U jaja dodajemo čašu šećera. Koristila sam ovu čašu kao meru za ceo kolač. Ona je 200 ml zapremina. Dodala sam i kašičicu vanil šećera. A zatim ću ovu smesu da onako baš dobro izmiksam dok ne postane svetlo žute boje kao sada i dok se ova smesa ne udupla. Tu dodajem 150 ml ulja, a potom odmeravam i 200 ml mleka, to je ona ista čaša, znači čaša mleka. Potom sa istom čašom merim 2 čaše brašna u koje dodajem prašak za pecivo, a potom dodajem i 3 kašike kakao praha. Smesu samo blago kratko promešajte, a potom ćemo da je prosejemo u ova izmiksana jaja. Znači dodajem sito, suve sastojke i potom ću ručno celu ovu smesu da izmešam. Ovaj kolač je nastao sasvim slučajno. Pravila sam ga po starom receptu koji se odavno nalazi kod mene na Facebook grupi Ivana u kuhinji. Zaista sam ga pravila bezbroj puta, ali ovaj put kada sam počela da spremam nisam primetila da će mi faliti neki sastojci, pa sam neke zamenila i tako je nastao ovaj kolač. Zaista je fantastičan, ne stane u roku od odmah, toliko je dobar, baš je onako, baš pravi čokoladni, prava bomba. Koristim tepsiju dimenzija 25 x 30 cm i nosim u zagrejanu renu da se peče na 200 stepeni. Kod mene se peklo nešto duže zato što mi je rena, donji grejač mi je pokvaren, čeka majstora, tako da ćete to morati da procenite sami, otprilike oko 15 minuta. Znači ovaj prohlađeni kolač sam okrenula i skinula sa pek papira, ona gornja strana mi je sada dole. I zatim ga sečem na komade željene veličine. To možete po svom izboru, hoćete veće, manje. Ja nekako volim ovako na sitnije, pa kad se iseče svaki kolačić onako baš lepo upije taj preliv kada je onako na više delova isečeno, ali to procenite sami kako želite. Za preliv stavljamo čašu šećera i koristimo 500 ml slatke pavlake. U originalu ovom receptu koristi se samo mleko, ali pošto ja nisam imala dovoljno mleka, deo sam zamenila sa slatkom pavlakom. Dodajem još čašu mleka, dodajem 200 g čokolade. Ja sam koristila kakao tablu, pošto sam nju imala kod kuće, vi koristite koju god želite ponovo, znači sve prilagođavate svom ukusu. Dodajemo 3 kašike kakao praha. I na kraju dodajemo 50 g margarina, stavljamo na vatru i ostavimo da se sjedini. Sve što nam preostaje je kad se ovi sastojci lepo istope da prelijemo ovaj biskvit. Ima zaista dosta ovog čokoladnog preliva, tako da se ceo biskvit natopi i bude baš onako lepo kremasto. Kažem, do tad sam pravila samo sa mlekom, sada nisam imala dovoljno mleka pa sam iskoristila slatku pavlaku, ali kolač je onako po slobodnoj procjeni, mogu da kažem, još i bolji kada se deo mleka zameni sa slatkom pavlakom. Ona se stisne i on onako dobije i kao preliv i kao glazuru i kao fil sve u jednom. Morate isprobati da bi se uverili. Znači sada sam samo po ovim već ovom isečenom šablonu, da kažem, prošla opet nožem kako bi malo razdvojila svaki kolačić da on upije ovaj preliv. Ostaje da ohladite i da uživate u ukusu. Do novog recepta, ostajte zdravi i siti. Prijatno!